Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih Top 11. Veliko mi je zadovoljstvo što u emisiji mogu da ugostim još jednog člana one šampionske generacije Partizana, čuvene generacije koja je igrala finale Kupa evropskih šampiona 1966. godine. Reč je o Radoslavu Zazibečejcu, veliki pozdrav i dobrodošli pre svega u Beograd, a onda i kod nas u emisiju. Pa ne znam odakle da počne. Krenut ćemo polako, da. Bitno je da ste vi tu sa nama. Koliko ste često u Beogradu? Pa jedno dva put godišnje. Tu je turnir je gradova na Adi, onda ja sa Ljubljanom dođem. Tako da, u stvari ja i ne gledam tamo. Ja dođem više zbog druženja ovde sa ovim bivšim mojim prijateljima. Najlepše je raditi sa decom, je li tako? Ja, pa to mi je, to posle igračke karijere, ja sam se opredelio za to. Smatrao sam da mogu da mnogo pokažem i da uputim decu u čari fudbalske igre, ako mogu tako da kažem, jer ja sam uživao u igri. I ostavio sam dosta igrača današnjih, u stvari oni su sad reprezentativci Slovenije. I uglavnom ja sam svoju misiju u fudbalu završio. Da. Vama je mama bila vaspitačica, ako se jeste, ne varam, tako da imate iskustvo u radu sa decom. Jeste, jeste, jeste. Ja sam i bio i otac i majka. Emisija Top 11, poenta je da sastavite idealan tim od bivših saigrača, da iz svakog kluba za koji ste igrali izvučete bar jednog igrača, iz reprezentacije samo jednog. Ali doći ćemo kasnije do toga. Da krenemo od tih početaka, od Proletera. Vi ste, izvukao sam podatak, krenuli kod Koče Kolarova, je li tako? Jes, jes. Čega se sećate sa tog prvog treninga sad? Moj otac je radio u opštini zajedno sa Čika Kočom i otac nije ni znao, ja sam otišao da se prijavim. Ja? I kad me video, bio sam mali, i kad me video, Čika kaže, dođi ti sledeće godine na proleće. Kao. Ja sam otišao kući, sam plakao i rekao sam ocu šta se desilo i onda on je rekao i ovo je rekao kao nek dođe sutra i tako ja sam došao sutra i počeo sam. Povukao je svoje veze. Je, moja karijera. Je li istina da ste prve kopačke sami sebi napravili? Ne, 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 ne. Pa to smo dobijali tamo, samo to su bile par brojeva veće i onda smo gurali čarapu unutra da te ne spadne. Da. Druga vremena su to bila. Da. Pričali ste u jednom intervju da ste na obične patike nabijali neke eksere da bi napravili kopačke. Pa dobro, snalazili smo se, svašta smo se snalazili. I recimo, ja sam prvu loptu dobio u selu i to je moj pokojni stric mi je doneo. On je poznavao neku žensku u Sloveniji i ja sam iz Slovenije dobio prvu pravu fudbalsku loptu. I onda to, celo selo, ja loptu ispod ruke, celo selo za mnom, ispred babine kuće, tamo smo igrali. Uglavnom, bio je najveći problem kad se probuši lopta. Onda nije bilo lepka, je teško bilo da se nađe. Ja? I dobro, onda par puta je bilo, nekako smo se snalazili, ali posle, kad je i to nestalo, nismo imali šta da stavimo unutra. Čekali smo da se kolju svinje. A? I onda vešika se isprazni i onda se duva i onda sa solju ovako tako smo da bude veće i to smo davali unutra. Snalazili ste. Da, da, da. Tatku u selu koje je imao loptu, taj je bio glavni daser. Da, da. Najveće šmeke. Sa 17 godina ste ušli u prvi tim Proletera. Proletar je tada igrao drugu saveznu ligu, je li tako? Da. Vi ste dve sezone bili najbolji strelac kluba, dakle počeli ste kao centarfor, a ne kao zadnji veznik. Jeste, jeste, da. Se sećate neke posebne utakmice iz tog perioda? Koje je bilo najteže gostovanje u toj drugoj ligi? Pa ne znam, ta druga liga, ta je bila jaka. Ja mislim da mi je, najteže mi je bilo
da smo mi sa Smederevom su bile kvalifikacije, a ja sam svoje detinjstvo sam proveo u Smederevu. Imali smo dede ostao vinograd tamo i tamo ja sam obično sa mamom, kad je raspust bio, ja i moje dve sestre, smo išli s njom u vinograd tamo. I tako da sam ja na pola bio Smederevac. I sa njima smo igrali kvalifikacije. Ja mislim čak da sam im dao gol. To je za ulazak u ligu? Da. Proletar je u tri navrata bio blizu ulaska u prvu ligu, ali sve do dolaska kasnije Nenada Bjekovića nisu uspeli da postanu članovi Elite. Isto i sa Radničkim je bio i jedan vladač. Znam da je bilo, da smo sekli kao žice od radio reportera sa te utakmice. Besni onako zbog neulaska u ligu. Da, da, da. Jesu vas uhvatili? Da. Koga pamtite od igrača iz tog Proletera i koga biste upisali u top 11? Ja sam bio tamo najmlađi u ekipi. Meni je Rus, pokojni Rus. Sa njim sam bio dobar. Ko je bio tamo? Bio je Mališa Milošev. Golman je bio Martinović. Dobro igrao je i Kiki Omeragić još igrao tada. A bio je igrač? Da, on je postao trener. Sećam se, to je interesant. Mi smo se borili za opstanak. Dobro. Opstanak u ligi sa Novim Sadom, a tamo je bio Hugo. Hugo je bio glavni u Novom Sadu. I čekali smo, jedna utakmica je dole bila u Makedoniji, ne znam, mi smo čekali rezultat, da bi eventualno moglo da se namesti u Zrenjaninu. I šta je bilo? Podrezali su stative, i sad vreme prolazi, niko da naleti na stativu da sruši, da se dobije na vremenu, da vidimo kakav će rezultat biti dole. I onda je Kiki omerio i pokojno, on kao korner je bio, on kako grudima na stativu i ova jedna stoji, a ova je ovako pala dole. Ono, još dok nije pala, ovi već s lopatama, sve je bilo spremno. Uglavnom, mi smo, nismo uspeli ništa i ispali smo iz lige. Posle toga, sa reprezentacijom, bili smo u Moskvi, Hugo je bio u reprezentaciji i on je bio, ne znam, on je bil glavni bio, šta je, sekretar ili kod. I sad, mi dan pre, izađemo na stadion, taj u Lužniki, i ja dođem do stative i ovako kucnem železne stative. I ja zovem Hugo. Hugo, rekao, kako bi bilo ovde da smo rezervirali, možeš? Da iskoristimo istu ideju sada i za Ruse. Koga ćete onda u top 11 da upišete? Hoćete tog Rusa ili Omeragića? Dobro, oni su bili stariji od mene, dok Kiki pogotovo. Bitno je da ste ih zakačili, da ste igrali zajedno, bar jednu utakmicu. Ruja mi je bio onako najsimpatičniji. Da, pišite Rusa. Na koje pozicije? Evo. Rus igra centar alfa. Centar alfa? Ja. Bio dobar igrač. Dobar bio. Pa iako sa njim su bile anegdote, to je... Je li ima neka ko smije da se ispriča? Pa ne mogu sad da se setim. Uglavnom, Ruje... Ja sam jedno vreme, kad sam ulazio u tim, ja sam igrao, imao sam u zadnjem džepu, sam imao suncokret, na utakmici. I onda sam ljudskao tako i on kaže, ti mali, kaže, hoćeš ti da igraš ili da jedeš suncokret, znaš? I onda rekao, sad ću ja, znaš. U toku utakmice jedete se meč. Da. A vi ste imali neku amajliju, neku lutkicu isto koju ste nosili stalno u džepu? Ne, nisam ništa imao, ne. Kako je došlo do prelaska u Partizan? Je li bilo još zainteresovanih klubova? Bilo je, to bi mogli mi na dugačko i na široko da pričamo. Bilo je i Vojvodina.
iz Vojvodine su dolazili, ukrali su me, jedno večer su me odveli u, ja mislim, u Srbobran, na neko jezero, znam da sam prespavao tamo. Pa sam ja plakao, onda su me vratili nazad. Da. Onda su dolazile delegacije iz ovaj, Partizana, pokojni Mirko Nenezić i tako. Ja, Zvezda, Šeki, Šeki je dolazio po mene i pokojni Ljuba Tadić. Aha. Glumac. Da. Jeste bili navijački opredeljeni u to vreme? Ja sam kao ovaj, kao klinac sam navijao za Zvezdu. U kući ovaj, mama je sa mnom bila, Zvezdaš. Otac, nemam pojma zbog čega, je na Hajduka. Jedna sestra za Vojvodinu, druga sestra za ovaj, Partizan. Je, poslušali ste tu drugu sestru? A dobro. Je li tata istina da je tajno dolazio na utakmice, da nije želeo da... A da. On je ovaj, kao mladinac još, ne? Dobro, posle sam znao gde... Uglavnom, ja sam prvo njega našao ovaj, gde se on sakriva. Sve se sakrivao da, kao da ne dolazi na utakmice, ali ja sam ga uvek... Locirao, da. I onda posle utakmice, jer je bio, kaže, ne, nisam, prko što priča, da ikad ste... Kako smo igrali, kaže, nemate pojma. I samo bilo, nemate pojma. E, to mu je bilo. Da. Kako nemate pojma, nisam bio. A mama mi je, ovaj, kad sam već došao u Partizan i to, kaže, mama, pre nego što sam išao na utakmicu, kaže, je li hoćeš ti da igraš danas ili će da me psuju? I igrali ste fenomenalno, već po dolasku u Partizan te prve sezone ste osvojili titul. Jednu godinu sam, ovaj, nisam skoro ni igrao, a? To je 63. četvrte, ali tako? Tako je. Ja, vi ste 63. došli u Partizan. Da. Partizan je 64. uzeo titulu i zato je posle ušao u... Ja sam igrao prvo, levo krilo su mi dali, na levo krilo. Aha. I kad su vas prebacili na zadnjeg veznog? Posle ovoga, Boba me ovaj, prebacio i onda sam tu i ostao. Ne? Tu ste počeli da igrate dobro. Se sećate neke utakmice iz te šampionske sezone kad ste došli do titule koja vam je ostala posebno draga? Kako da vam gledam? Ja kad sam završio utakmicu, ja nisam više razmišljao o fudbalu. Nisam se družio sa da ono premetavamo kao utakmice, ti si bio tamo, te sam ti dodao, te nisam dodao, ja sam onda sa svim drugim stvarima. Nije vas puno interesuje fudbal van terena? Ne. Kad sam bio, onda sam bio tu skoncentrisan, da. A se sećate nekog igrača iz tada, iz te lige koji vam je zadavao puno problema, za kojim ste vodili neke duele tu na sredini terena? Uglavnom, ja sam se trudio da se ja nametnem, a da oni se ovaj, bakću sa mnom, ne ja sa njima. A? Pametno. Mudro. Derbi su bili poseban spektakl u to vreme, uvek pun stadion i na JNA i na... Da. Da, jedino, to mi je ostao u sećanju dobro kad me Gugulović izbacio. Aha, na derbiju? Na derbiju, da. Na Zvezdi smo igrali, onda sam ja dao prvi gol. Ne znam šta je bilo. Uglavnom nešto je bilo, da li je oko auta ili šta je bilo, nemam pojma. Aut sudija je bio Maksimović. Bio i Maksimović, da. On je bio, ja mislim, aut sudija da je bio. A Gugulović je sudio. Valjda sam ga oterao, ovaj... Opsovali. Da. I onda je on mahao Guguloviću, tamo je rekao, kaže, ovaj... To mi je to rekao i Gugulović izađe, kaže, izvini, moram da te izbacim u red. Milivoje Gugulović, da, to je naš najbolji sudija. Da, bio je krupan onako. Sudio finale Kupa šampiona Ajax-Juventus u Beogradu. Bio je i sudija Šestić u to vreme, sa njim ste imali neke probleme, vidio sam fotografije, sudija Šestić. Imao jedna fotografija, baš posle Manchestera, ste mu nešto sakrili loptu iza leđa, pa... Ja te slike se sećam, samo ne znam zbog čega to, ne znam. Znam da sam bacio ovako posle. Da. Davno je to bilo, sad ti me pitaš i... Pola veka, pa da. Da. Ali uspomene moraju da se sačuvaju. Od uspomena se ne živi. Iz tog ciklusa Kupa šampiona, koji je upisan u anale Partizana,
Utakmice protiv Verdera su bile posebno interesantne. Da, i to tamo, ste izjavili. Tamo me izbacio sudija isto. Mene i dva Nemca. Sam napravio posao. Klubu, pa da. Da, da, dva igrača manje su oni imali. Tamo je bilo ono... Ovde, ne znam zbog čega, uglavnom, oni su bili strašno naelektrisani. Onda, sećamo se da parole su bile tamo, ne zaboravite pljuvanje u Beogradu. Uglavnom, bilo je strašno. I zaleđen teren je bio. To je... Muja je pao jedno, kad ga je udario na bradu, je pao. Kukao. Da, da. To, kad je počela utakmica, to su krenuli svaki na jednog od nas. I bio je rat. I nekako smo tu prošli i stigli smo dok smo stigli. To je isključenje u vremenu vas je koštalo posle onih utakmica protiv Sparti i Praga? Da, nisam, da, da, da. Obe niste igrali, je li tako? Ne. Da, da. Kaznali su vas dve utakmice. Da, dve utakmice. I bilo je dosta tesno, onako poraz tamo u Čehoslovačkoj. Dobro, ja nisam išao tamo. Ali vam je verovatno bilo teže nego... Da, pa kako da ne. Pa dobro, eto, desilo se šta se desilo. I onda dolazi Manchester. Da. U to vreme, pa i danas, velikan evropskog futbola. Ali ste ih dobili ovde na... Da, ovde smo 2-0. 2-0, se sećate akcije s koje ste dali gol? Ne znam, ja mislim, Vaske da mi je... Ja sam se ubacio u 16 metara, Vaske mi je... onako poluvisoku, i na grudi sam je primio i iz voleja sam dao gol. Moja je dao jedan. Moja je dao fenomenalan gol. Da, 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 da. Se sećate Besta sa te utakmice? Sve, znam da je imao, znam da ga je Ljubo, da ga je vuko za kosu, je imao dugačku kosu, da sam bio dobar igrač. Pa dobro, da. Ljubo je našao metod da ga zaustavi. Dobro, tamo je bilo teško, ali eto, izvukli smo se. Mene je odmah, kad smo počeli, Stajls je s pesnicom udario u glavu, sam čvoruo ima. Iz čista mira ili u duelu? Pa u duelu, kao, da pokaže da smo na njihovom terenu. Tamo je Šole branio fantastično. Da, da. Rašović odigrao. Da, odbrana je, da, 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 iznela glavni deo posla. Kako je bila atmosfera, verovatno isto naelektrisana, ali... De, tamo, ne. Samo znam da igrali smo na tom starom stadionu njihovom. Uopšte nije skoro trave bilo, to je samo bilo koliko ravno, fino, izvaljano igralište. Neke čudne lopte su bile, nisu bile tako elastične, oni su imali neke posebne izglede. Uglavnom, desilo se to što se desilo, stigli smo do finala i, nažalost... Jeste proveravali stative u Manchesteru? Nisu bile podrezane? Ne, pre su bile ovako... Četvrta? Ne. Bilo su elipse ovako. Oni su imali te... Kod nas su bile ove četvrta. Šta se je desilo pre to finale u Briselu? Sad tu ima puno priča da je pola tima bilo rasprodato i pre utakmice. Pa verovatno. Verovatno je. Ja znam da sam pred utakmicu, da sam s nekim igrao klikere tamo. Sa nekim iz... Iz ekipe naše. Da, da, kao opuštenje je bilo. Uglavnom, Vaske je vodio, bio glavni. On je vodio sve to. On je čak smo i... On je bio Puma i Adidas, dve te firme za... sportsku opremu i sad je Vaske se dogovorio sa Adidasom da nam daju valjda po 100, ja mislim po 100 evra da smo dobili da igramo u njihovim i onda smo, pošto smo imali, nama je Ika pravio kopačke fantastične, kakav Adidas i to, i onda smo morali sa farbom da one tri bele crte da svi ofarbamo kopačke, da izađemo na teren. Stare naše kopačke, samo smo dali one tri crte od Adidas. A ko je Ika? Naš Majs Šuster je bio u Partizanu. I pravio kopački igrač? Uf, kakve, pa to, ko duša.
Ja sam mu nabavljao teleći boks iz Zrenjanina, to znam. Da, da. Da od toga pravi, da. Da, da. Čega se još sećate uoči tog finala? Koliko je navijača bilo? Koliko je navijača krenulo iz... Je li ekipa je išla zajedno u Brisel ili svako svojim autu? Ne, ne, pa zajedno, zajedno smo. Da, da, da. Pa ne sjećam se ja koliko znam da je bio Valjevac, da je bio, ja mislim da je Valjevac bio jedan naš, to je poznati navijač da je bio. Ima negde slika sa zastavom Partizana u terenu da je bio. I poveli ste 1-0, sve je krenulo kako treba, Vaske je dao gol. Vaske je dao gol. I onda, na nesreću, onaj Vaske namesto da je namestio, ja mislim, faul je trebao da napravi onaj... Amansiju. Amansiju mu je pobegao od centra i dao gol i onda posle smo primili još jedan. I tu je bio kraj. Do, Real je Real. Real je pre toga već bio 4 puta prvak Evrope. Ajmo... Jednog igrača iz Partizana da upišemo na tablu. Pa ne imamo Galeta, moram da... Galeta, pa dobro, da. Da. Evo ga. Bož, ej, ti... On mora gore, da. De, tu, jel? Pa gde ćemo, da, tu, u napad gore. Aha. Da, pa i Galetu je odskočna daska bio proletar, jel tako, u karijeri? Da, pa mnogima je, mnogima je. Mnogima je, da. Vi ste ga tamo kratko zakačili, ali tako kratko ste igrali zajedno u Proleteru, a onda ste u Partizanu. Ne, ne, nisam ja uopšte u Proleteru s njim. Uopšte niste jednu sezonu? Ne, ne, ne. Ali ste u Partizanu posle imali priliku da se uverite? Da, da, da. Kakav je igrač? Šta imate o njemu da mi kažete? Pa nije, Gale je bio eksplozivan igrač. Bar goli igrač, da. Pa on bi mogo i danas, u današnje vreme, mada da se upoređuje sad ovo i ono vreme, samo bi mogo isto da bude u vrhu. Modern tip napadača. Šta ćemo, tako je. Danas nas, koliko, pola nas nema, mislim. Pa i više. Od ekipe. Nema Vasketa, nema... Nema Vladice. Vladice. Baje. Pirmajera. Kimeta Vislavskog. Šoleta. Šoleta, da. A šta ćemo? Godine prolaze, da. To nas sve čeka. Da. I onda kao grom iz vedra neba je odjeknula informacija da vi iz Partizana odlazite u Olimpiju. Je li tako? Da. U to vreme klub koji nije bio u rangu velike četvorke, a pogotovo u rangu kluba koji je igrao finale Kupa šampiona. Ali nije to bio jedini slučaj, recimo i Pirmajer iz Partizana otišao u Vojvodinu, je li tako? Je li moguće da Partizan u to vreme nije bio... Nije Pirmajer otišao. Mislim da jeste. O da. Iz Partizana u Vojvodinu. Možda, ne, neka, ne, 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 nije. E, provjerit ćemo posle. Nije, ja mislim da je on iz Partizana otišao, gde je išao, ne znam, koju zemlju je otišao. Znam da ste i vi još jedan igrač, ste otišli iz Partizana u uslovno rečeno neki manji klub. Velja Sombolac je otišao isto dole, je bio. Bio je Kime Vislavski, je bio u Ljubljani. Kime mi je bio kum, jer da. Iz Partizana niko nije bio. Evo, sad smo proverili, jeste iz Partizana, Pirmajer otišao u Vojvodinu. Kada? Bio 4 godine. 4 godine bio u Vojvodinu. Koje godine otišao? Od Partizana, ja? A ja? Da, da, da. To mi je bilo interesantno kad sam vadio podatke da recimo dva igrača iz kluba koji je igrao finale Kupa šampiona odu u Olimpiju i u Vojvodinu. A ja u niže, oni misle dobro niže. A ja dobro i prva liga. Moguće da Partizan nije bio toliko moćno da bar zadrži te igrače ili da ih pošalju neki jači klub? Ne, tu se raspletaju priče oko tog mog prelaska. To je, kako da vam kada, ja sam tražio da se dogovorimo pre isteka mog ugovora, da se dogovorimo da znam na čemu sam i da sredimo te stvari. Međutim, oni su sve nešto odlagali.
Ili ja kad sam došao, sve opet oko para ispaće, da samo zbog para je to bilo. Nije dobro. Ja imam neke svoje principe i onda sam terao, sad da sam pogrešio ili nisam pogrešio, to je moja stvar. Ja, ne vredi plakati, kažu. Ja kad sam došao iz Proletera, ja sam dobio 5 miliona ovde. I onda u Partizanu sam bio jedan od glavnih igrača i u reprezentaciji sam bio. Ja sam računao, rekao, ako mi dao 10 miliona, ohoho. Bar duplo, da. Da, a? I onda, ajde, da se dogovorimo, ja dođem, oni dajemo ti 5 miliona, kao. Pa rekao, ja sam pre 4 godine dobio. Kaže, ne, dođi sutra. Pa onda dođemo, opet mi ti dajemo 6 miliona. Pa opet mi ti dajemo to. Ja sam pop, jel da? I Kime, ja se spremim i sednem u auto i odem kod Kimeta u Ljubljanu. I onda oni, tamo sam bio par dana i ovi me pozovu Olimpija baš, ostali su u ligi, ja mislim. Aha. Oni su ovdje proslavljali i onda pozovu i mene i sedeli smo gore tamo u restoranu i oni kao, jel bi ti došao kod nas? Samo tada je bilo ono, ako ideš u klub, onda oni moraju odštetu 3 puta toliko da plate. A moja cena je bila 15 miliona. I ja, kaže, jel bi došao ti kod nas? Ja rekao, ste vi spremni da platite to? Kaže, da. I rekao, doći. I oni su sutra dan uplatili i tako se završilo. Eto. I posle je bila afera, to levo, desno, jel da? Ima ona fantastična naslovna strana Tempa, gde ste vi na jednoj strani sa 65 kilograma, a tamo 65 miliona. Ali Partizan na kraju ipak pokušao da vas zadrži. I to sam našao, da je ponudio ti 15 miliona, ali da ste vi nekako iz inata rekli neće ti... Ne, ja sam i Nadžije bio i... I ostali Olimpije. E, tako. Financijski stabilan klub, čak su u jednom trenutku hteli Džajića da dovedu. Pa dobro, oni su tada uložili dosta, ja mislim, samo veštački klub ne može da se održi, ti moraš da imaš gro svojih igrača i svoje sredine. Dobro, danas je ovo drugo, ovo je, budi Bože, šta se vrti sve tu koliko. Ste bili ljuti na Partizan u to vreme, zbog načina na koji se ponio prema vama? Ne, meni je bilo žao, ovi svi igrači, oni su čekali da... Mislim, da ja ostanem. Oni su navijeli za to da ja ostanem. Međutim, desilo se to što se desilo. I da bude tragedija, ja sam prvu utakmicu igrao sa Partizanom. Olimpija. I dao sam gol. Jeste slavili gol? Jeste slavili gol? Ja sam išao na Ljubo Mihajlović i ja kažem, Ljubo, ja ću da... te driblom, kaže, ne, šutira i ja je šutnem i u 90 ćuretu dam gol. U Ljubljani ili u Beogradu? Beogradu. U Beogradu, aha. I posle trebao sam da ostanem za reprezentaciju, imala neko skupljanje. Rajko je bio selektor. Pljuvali me, šta je, grozno sam se osjećao. I ja, kažem, Rajko, ja više pred ovom publikom neću da igram. I otkažem za reprezentaciju. Državni neprijatelj sam bio. Bio sam kažnjen. I tako moja reprezentativna. Posle jednom su me još pozvali, moja karijera završena. Pozvali su vas protiv Austrije. Jeste. U Sarajevu, da. Da. Tad sam igrao s temperaturom. Olimpija je imala solidan tim u to vreme. Bio je Jameršek, bio je Oblak. Dobro, oni su mlađi. Oni su mlađi. Oni su rasli pored mene, mislim. A upišete jednog igrača Olimpije u top 11? Pa Oblak. Oblak, da, tu nema dilema. Da. Njega je i Bijeković isto stavio u top 11. Čekaj, gde je on? On je... Tu, pa tu isto, u neznom redu, da. Brane Oblak.
I on je bio moderan tip, onog veznog igrača isto. Također, čini mi se igrač koji bi u današnje vreme mogao lagano da igra na bilo kojoj poziciji. Pa da, ono, sad to upoređivati, ono vreme i ovo vreme, to je malo, samo meni je ono ipak bilo lepše, više romantike je bilo svega. Ovo je sad gladijatorski, ovo kad gledam. Biznis, ovo je sad biznis. Da, i, ma. Ima neka lepa priča za Braneta? Pa ne, mi smo i bili ovako u privatnom životu smo se družili celo vreme. Da. Zauzeli ste jedne sezone, čini mi se, 6. ili 7. mesto u prvenstvu. Bilo je jedno visoko, da, da. Bio je Aca je bio tada Obradović, doktor je on došao. On je bio glavni. Kako je bio doktor Aca Obradović? To? Da, on je savrem, on je menadžer bio pravi. On je znao kako da se vodi klub, sve to držao je, sve pod kontrolom. Tako nije bilo labavo. Ostali ste ceo ugovor u Olimpiji, ali tako? 5 sezona? Da. Partizan je pokušavao u par navrata da vas vrati? Jeste, jeste, ali nisu. Kako je došlo... Nema, nikad nazad. Nikada, iz inata. Da, da, da. Kako je došlo do varijante da odete u Independiente? Santa Fe. Pa Duco Nenković je bio trener tamo, valjda, i onda ja, ne znam, sam već, da li sam teo da prestanem ili ne, uglavnom on me pozvao i sa njim sam išao tamo, bio sam godinu, u stvari igrao sam, ne znam, jedno 6 utakmica, povredio sam se i koleno sam povredio. I onda sam imao nogu u gipsu i da li ćemo da ostanemo, ali uglavnom jednu godinu sam bio u Bogoti i posle sam se vratio nazad. Tako i onda sam počeo sa mladima da radim. Smatrao sam da sam sposoban to da im prenesem sve svoje znanje. I 3 generacije sam u Olimpiji izgurao. Ima njih petorica, čini mi se da su bili reprezentativci Slovenije. Mnogo mojih bivših igrača sad vodi klubove po Sloveniji. Imam čak i u vrhu evropskog fudbala dvojicu tamo gde su u Ženevi sa ovim, kako se zove, Čeferinom, da. Mm-hmm. Da. Je vam prijalo u Kolumbiji? Pa ja volim taj mentalitet, ta muzika, ta... Njihova Južna Amerika. Jeste. Mada je bilo opasno, u Bogoti je bilo do polovine smeš, polovine ne smeš. I uvijek moraš imaš pezusi ako te napadnu. Ali ja sam živeo u to je polovina, verovatno. U stvari imaš centar Bogote i onda imaš taj jug, tamo nemoj da ideš, a ovamo kako je opasnost postajala sve veća, ovi bogataši, oni su se selili i Bogota, ja mislim da je 50-60 km, ja mislim da je to dugo. A? Ja sam negde u sredini bio, Soledad se zvao taj kraj, kvart, jer tamo su ono, imaš Kaljek, Karere, i to nije ono ulice po imenima i to. I svaki kvart je imao noćnog čuvara. A? I on sad noću ide i ima pištaljku i sad svira, znaš, da čuju ovi stanari da je on tu. U stvari, on daje znak onima na drugom da upadaju u stanove. Da. Da. Jel ste imali neku opasnu situaciju, vi, lično, ne, tamo? Ne, sve je bilo okej? Okay. Ne. Nekad sam se povredio, uglavnom imao sam jednog prijatelja, Beograđan, on je zastupao jednu slovenačku firmu, onda smo mi išli da uglavnom da pecamo ribu. Lagano, da, pred da. Kraj karijere. Da. Vratio sam se u detinjstvo. Aj upišete jednog igrača iz Independientea. Ne mogu da se setim. Ne sećate se nikom? Jesu sve bili domaći igrači, vi jedini stranac ili je bilo još? Bilo su, mislim, 2 Argentinca da su
da su bile. A. Su bili dobri igrači ili? Pa ne, to je neki. To su niže razredni ovi igrači tamo. A. Ništa, u poslednjem delu emisije ćemo malo o reprezentaciji. Znači, debitovali ste protiv Engleske u onom remiju 1-1, ali tako? 65. To je onaj tim Engleske koji će godinu dana kasnije osvojiti titulu svetskog prvaka. I bili su zaista u sjajnom sastavu. Ta utakmica igrana ovde u Beogradu. Igrao je i Charlton, i Banks je bio na golu, i Stiles, i odličan tim je bio i završilo se 1-1. Mislim da smo mi poveli, a oni izjednačili. A druga utakmica vam je bila u Oslu protiv Norveške. Se sećate toga? To je bilo interesantno. Da. Crna noć u belom danu. Da? Ubili su nas. Da. Su nas zafrkavali da su nas ovi preko dana kelneri služili, a uveče su igrali protiv nas. I dobio nas tri da, razlike. 3-0 ili 3-1, tako nešto. 3-0. Ne, ja mislim 3-0 da je bilo. Da, da. To su bile kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Jeste. Kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Engleskoj 66. na koje nismo otišli. Ali ste posle u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 68. odigrali tri utakmice. Da, to su zadnje moje Jeste. Savezna Republika Nemačka, Albanija. Ali Albanija tamo, kad smo ih dobili 2-0, ne ova ovde, da, kad smo ih dobili 4-0. Da, to se sjećam tamo u Albaniji, da su nas ovako sa ovim mašinkama sprovodili do ove pristanišne zgrade. Ozbiljno? Da, da, da. Ali smo ih dobili. Ali su nam oni pomogli posle da odemo na to evropsko prvenstvo? Ja mislim, jesu tukli su Nemce. Nešto... Ne pamtim ja te. Da. Iznenadili su Nemce, tukli su Nemce, mi smo otišli na evropsko, ali vas nije bilo na spisku posle za Italiju 68, ali tako? Ne, pa to se desilo ovo, moj prelaz, da, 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 da. I ta poslednja... To je za Rim, čekaj, u Rimu je bilo... Evropsko. E, pa to, ja, te kvalifikacije sam ja igrao, te, valjda, tri utakmice, da, imam da sam završio svoju karijeru. Da. Pokušavao Rajko da vas nagovori, da se predomislite, da... Ko je bio u Sarajevu? Je li Rajko bio onda još? Jeste. Onda je verovatno, kad me pozvao još jednom. Da. I tu ste bolesni igrali, jel' tako? Da, da. A i upišete jednog igrača iz reprezentacije u top 11, samo ne sme da bude igrač sa kojim ste igrali u klubu. Znači, ne sme da bude neko iz Partizana, iz Olimpije, znači neki Hajdukovac, neki Zvezdaš, neki sa kojim ste igrali zajedno u reprezentaciji. Ti možete da mi sastav samo kažeš? Ne sećate se uopšte tih? Ne. Sad ću da vam nađem. Od uspomena se ne živi, pusti. Sad ću da vam nađem sa recimo te tri utakmice u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Jer ste tu odigrali protiv Nemačke 1-0 kod kuće. Ilija Pantelić je bio na golu, Fazlagić, Brnčić, Holcer, Vojkan Melić, Skoblar, Džajić. To su igrači. Ne čitam ove Partizanovce, pošto njih ne možete iz reprezentacije, takva su pravila. Drugi utakmice... Protiv Albanije, Knežević, Knez je bio na golu. Golu, dobro. Da. Fazlagić, Brnčić, Holcer, Melić, Nadoveza, Zambata, Lamza, Džajić. A ova treća protiv Savezne Republike Nemačke, kad smo izgubili 3-1, opet Pantelić na golu, Fazlagić, Neštitski je debitovao na toj utakmici iz Vojvodine, Zambata, Skoblar, Ivica Osim, Dragan Džajić. Osima. Gde njega? Pa možemo ovde, recimo, na krilo. Šta vas veže za Ivicu Osima? Šta vas veže za Ivicu Osima? Njega sam prvi put sreo, to je, ja mislim, da je bila prva škola Jugoslavije u Subotici.
Tada sam ga sreo. Visok, suv, ovako. I tako bio je, ko nam je bio glavni selektor? Žarko Nedeljković, ja mislim da se zvao. Bio strok. To je bila disciplina. Dva i dva smo išli na trening. Vraćali se isto tako. Tad se sećam, osim je, tad sam ga prvi put upoznao. Da. Bio roli, rola. Da. Ono njegovo čuvanje. Da. E sada možete tim da popunite sa igračima iz Partizana, Olimpije, znači sada možete bilo koga, samo da popunimo taj tim sa još 7 igrača. Koga ćemo za golmana? Šoleta ili... Pa Šoleta. Šoleta, da. Upišete de, Šoleta. De. Ode golman. Dobro. Šta nam fali? Fali nam bekovi. A da, Jule, jel? Jusuf je, aha. Okej. Okay. Jer možemo bez levog. Pa Bože, da. Čekaj, šta nam fali? I pazi, sad moramo po ovim novim sistemima treba da ih rasporedimo. Vi odredite koji je sistem, da. Može i ono sa liberom i sad. A može i ovo danas nešto 3-5-2 ili 4-4-2. Da je, pusti to. Muka me hvata odmah kad počnu sa sistemima. Me sam naučio osnovi igrače, pa onda tek se sami snalaze tamo. Tako je. Da. Čekaj, majko, koga mi... Koga ćemo u vezni red tu još? Čekaj, hajdemo Vladicu, ej, Kovačevića. Da. Gde će? Može tu, pored oblaka. Ajde. Galeta smo tamo dali, jel da? Jesmo. 2, 4, 6, 7. Te četvoricu još da nađemo, majku, a? Nekako ćemo da... Treba na levo krilo ovdje isto. Ajde od... Skoblara da... Ne, i će se ljuta zvezdaši ako da dam ovaj... Skoblara. Joška Skobla. Treba nam neki defanzivac dole malo da pomogne Rusu i Julki. Pa čega ovoga Vasovića treba Vaske, da... Vasovića, da, stavite ovde Vasovića, nemoj, on može da igra i... A ja da, ovo je moj iz Renaca, a? 3, 8, još dvojica, pa tako, 2, 4, 5. Hasan je tamo nekako... Ili neko sa Galetom napred. Ajde, damo. Koga, Muju? Da. Da se ne naljuti. Da. I recimo ovde nekog libera koji može da pomogne i veznom redu i... Ovo iz tih vremena, koga bi mogu moj? Bio iz Olimpije možda nekog dobar, još pored oblaka. To sam ja onda, ja? Stavite sebe. Stavite sebe. Ti skromnost je. Jel da? Pa ne. Kad nema bolje. Ako nećeš sam sebe da ceniš. Ko će da te ceni, da. Pogledaj, vidi, to je svetski tim. Jeste. Recite mi kratko nešto o Skoblaru, recimo, ajde. O Joški. Joško sam bio dobar, da je on bio u Ofku tu, da? Da je on mi ovako bio po karakteru, mi se dopadao.
imali smo nešto skupnog, a? Nešto zajedno. Ne znam, on je... Živi. Ja znam, znam da je živ, samo da je... U Zadru je dole, da. Mislim da je Zadar, to nešto blizu Zadru. Muja? Muja ko muja. Mučio sam se s njim. Kad mu dam, ja obično imao sam dobar pregled igre i sad ja njega sam locirao tamo, znaš, i onda iznenada mu dam, njega iznenadi lopca. Rekao, šta je možda, pa nisi me gledao, znaš, Volao je da peva? Volao da peva? Muja peva. Pa ja sam trebao da snimim jednu ploču. Ozbiljno? Čak i mene su terali, da. Dobar glas. Dobar glas, daleko se čuje. Da. Vladica? Znaš šta je, mi u Partizanu, dobro, mi iz manjih sredina kad smo došli tu nismo našli neki zajednički jezik sa ovim doma, sa Beograđanima. I uglavnom ja sam se družio sa Kime, sa Vislavskim, a oni, ovi beogradski mangupi, što bi rekli, da, oni su... imali svoje društvo i to, dok se nismo mi posle snašli, ako smo se uopšte snašli. Da. Vaske? Da, Vaske je bio, on je bio svoj, mislim, on je, kažem ti, nije bilo druženja nekoga, ali kad smo mi, čak mi smo imali dva tabora, znaš, da je bilo ono, kad je štrajk bio, pa pola ekipe je bilo uz ovog generala, pola uz drugoga. Ali kad smo izašli na teren, ekipa je bila... Homogena. Homogena, da. A Vas je bio lider, onako, videlo se po njemu da je... Da, on je bio vođa, kao, da. Ja sam bio na ovoj drugoj strani sa Juletom, sa Jusufim. Taj klan. Da, kao klan. Pa dobro, sve u svoje vreme. Tako je. I za kraj treba da odredite trenera tog tima. Znači nekog koji vam je ostao u najlepšoj uspomeni. Neki vaš trener koga hoćete da stavite da vodi taj top 11. Pomenuli ste i Škobu Filipovića u jednom intervjuu da vam je isto bio drag iz Proletera, ali tako, pored Koči Skularova. Je. On mi je mnogo dao. Da. Škoba, pokojni. On mi je, da. Ko vam je sve u Olimpiji bio trener za tih 5 sezona? Se često menjao? Jedno vrijeme je Toma. Toma, pa onda ko je bio? Bio je Elzner. Matori Elzner. Pa bio je Spličanin, kako se, Luštica. Luštica. Slavko Luštica. Da. Ne znam još ko. Ko vam je od trenera u karijeri ostavio najjači utisak i najveći pečat, ajde, u vašoj karijeri? Meni je jedino Škoba Filipović. Škoba? Dok sam bio, da. On je vodio. Upišete njega onda ovde, Škoba. Možda samo Škoba ili Škoba Filipović, super. Evo, ajdemo, F. Škoba F. Super. Možete da... On me uputio u fudbalske tajne. Je li tako? Da, naučio mnogo, da. Ostalo je sve onda posle išlo svojim redosledom. Jel pratite danas fudbal? Slabo. Muka me hvata kad počnu ona silna dodavanja. Ništa se ne događa na utakmici. Ne vidiš dribling, ne vidiš dupli pas, ništa. Ne znam. Ja mislim da su u ovim sistemima i svim tim raznim analizama, bogovima, vragovima, uzeli su dušu fudbalu i ne znam. Nešto me povuče, onda gledam tako, malo gledam u taj telefon, imam uključenu utakmicu i onda kada onaj digne glas, onda ja kao pogledam šta je šansa, kako. Njima ovim reporterima sve su šanse i na centru i sve to. Ne privlači me, ne znam, ta silna dodavanja, muka me uhvati.
ne vidiš, kažem ti, nešto da te privuče, nešto iznenada, neka lepa akcija, malo je toga. I dosta je surovosti, sad, danas. Ne znam, ovi kriterijumi, ovi sudija, to mi se ne dopada. Ajde za kraj podignite tablu ka kameri, pa samo pročitajte još jednom taj vaš top 11. A ja ću poslikati. Samo podignite tablu ka kameri, ovako. Šta da pročitam? Da, te igrače koje ste upisali. Aha. Šoškić, Rus, Vasović, Jusufi, moja malenkost, Oblak, Kovačević, Osim, Hasanović, Galić, Skoblar, ja Oblaka sam rekao, i Čikaškoba, Filipović, moj fudbalski otac. Hvala vam puno, bili ste fenomenalni, tim je zaista fantastičan i zadovoljstvo mi je bilo da evociram uspomene iz tih slavnih dana Proletera, Partizana, Olimpije i reprezentacije Jugoslavije. Hvala još jednom. Hvala vama, na nešto ste me podsjetili. To je bio Radoslav Bečejac, član šampionske generacije Partizana, koja je igrala finale Kupa evropskih šampiona protiv Real Madrida 1966. godine. Veliki pozdrav i hvala vam što ste pratili još jednu epizodu emisije Mojih top 11. Prijatno.